Natalija, kakav je sad osjećaj u stomaku, srcu, duši? Odličan, odličan. Držimo balans jer je početak. Prošli smo kvalifikacije, prvo kolo, fenomenala. Opa, fenomenala meč. Tako da, počeli smo turnir fenomenalno i želela bih da ostanem što više onako mirnija. Naravno, zahvalna na ovoj pobedi, ali isto tako bih da idemo dalje. Pričali smo pre meča koliko će taj slajs biti važan i bio je. Popiši nam malo iz tvoje perspektive meč, šta je prelomilo? Pa definitivno slajs. Mislim, generalno juče smo još, kada smo se zagrevali za meč, videli smo njen trening, njeno zagrevanje, ona je samo zagrevala slajs. I baš smo razgovarali o tome kako po meni to i nije bilo tako dobro po nju, zato što je ona već očekivala taj slajs. I onda kada još je pala kiša i onda je prenoćila, znajući da će verovatno igrati puno tog slajsa, da ona nije baš komforna u toj zoni. Jel? Tako da, eto, držala sam se igre, odmah sam krenula sa slajsom da vidim kako će ona krenuti. Iskreno očekivala sam da će biti prvo par vinara i onda da sačekam svoj moment da ona krene da greši. Međutim, ona je odmah počela da greši. Ja sam rekla, ohoho, ajmo dalje. Da. Za ljude koji ne znaju, možeš li malo da nas provedeš kroz sve što si prošla? Eto, spomenuli smo i tu operaciju jetra prošli put, pa sve nadalje i koliko zapravo sad ovaj uspeh još veći zbog svega toga? Pa jeste, ja nekako stvarno ne volim mnogo da pričam o tome, o tim lošim stvarima, jer kažem, gledamo napred, svaki put se bukvalno naježim kada pomislim na sve to, ali jednostavno kažu to te i jača, jeli? Pa ništa, ja sam još sa 20 godina imala operaciju jetre, hinokoknu cistu na jetri, bukvalno pola stomaka mi je isečeno, tako da mi je trebalo dobre 2 godine da se ja vratim na noge, jeli? I posle još sigurno jednog godinu i po 2 je trebalo da se probijem, da ponovo dobijem rang, da bez bolova igram, da nema nekih većih povreda, na čemu sam jako zahvalna. Onda je došla korona, ponovo nas i to malo sve poremetilo. U koroni sam imala kao duci sada boginje, završila 10 dana na VMA, oba plućna klila upaljena i to je baš bilo pre Australijan Opena koji se tada održava u Dubaju. Tako da, eto, i tada mi je isto trebalo ne mogu da kažem 6 meseci, ali 6 meseci da dobru konstantnost, da se onako skroz vratim i da budem puna samopouzdanja i da igram, da imam mečeve u nogama. I evo sada početak ove godine je i tu bilo malo hormonskih problema, ali to smo prošli i evo da bismo došli do ovde. Tako da karijera sportiste nije laka, ali dokle god se borimo i radimo čvrsto, imamo ljude koji veruju u nas i koji su tu sve vreme za nas, mislim da nema lepšeg osjećaja od toga. Eto, sada si u drugom kolu Wimbledona. Ko i šta je najzaslužnije za to da ti nisi odustala u tim trenucima? Koje su to tvoje osobine koje su te iznale? Pa, pre svega, velika zahvalnost za mog tadašnjeg deča, sada i muža i trenera Nikolu, porodicu koja je sve vreme bila brižna, njegovu porodicu, sve prijatelje koji su nam uvek bili velika podrška. I nekako, tada još kada sam sa njim počela pre 8 godina da radim, on je ostavio, mislim nije ostavio, nego je stao profesionalno sa vaterpolom da bismo krenuli ovu priču. I baš sam ga pitala kako sam ja uspela tebe da se ostavim u tvom snu da bismo mi krenuli. On kaže, ne znam, onda kada smo pričali i žar u očima koji sam video je doprinalo tome da nastavimo dalje. Tako da verujem da predanost ovome i želja za radom, borbom i za nečim lepšim i većim je presudila. Je li bilo neki trenutak kada si pomišljala da odustaneš? Joj, iskreno jeste prošle godine pre Wimbledona. Ali tako svakome dođe. Nisam prestala samo zato što nismo mogli ili nešto. Financijski smo već tada bili vrlo slabi, iskreno. I nekako je bilo jednostavno suviše kredita, suviše problema, već više bilo, a nas dvoje smo generalno sami u tome. I onda smo rekli, ok, tačnije Nikola je rekao, sačekat ćemo Wimbledon, vidjet ćemo šta će biti, pa ćemo onda ići dalje. I onda je ponovo došla trava, iako nije bilo poena, ja sam odigrala fenomenalno par turnira, samostanje se diglo, rang se ponovo vratio, odigrala sam i 3. kolo, nisam uspela da se kvalifikujem, ali generalno nam je to ponovo dalo pozitivu da guramo dalje. Sledeća protivnica Tamara Korpač, koliko je poznaješ i šta je plan? Pa iskreno, ja sam nju izvukla kao prvog Lucky Losera.
Tako da, poznajem i one dugo već tom rangu oko 120, bih rekla 130. Vrlo uporna igračica, mislim da njoj više odgovara šljaka, ali obzirom na to koliko je uporna i borbena, očekujem jako dobar meč, bez obzira što je lucky loser, bez obzira ona isto prošla prvo kolo, probila je led, tako da sigurno ću drugačije igrati, pravit ćemo novu taktiku i pa eto, nadam se pobedi, naravno. Idemo dalje. Hvala Natali i srećno. Hvala vama.